Kako je ovdje se radi, izgleda o sudaru stilova. Stojan kluba iz prijateljske Pule. Ima 30 godina, visok je 184 cm, na vagi 78,7 kg. Trener mu je legendarni Zelk Galešić, a on je Ivan Bilić! Učenik legendarnog Zelga Galešića, Ivan Bilić, večeras će imati priliku da se dokaže publici Megdana. U crvenom uglu je jedno od najpoznatijih lica Megdana. Momak iz Novog Sada, ima 26 godina, visok 178 cm, na vagi 78 kg i 750 grama. Trener mu je Nemanja Milošević, peti put pod reflektorima Megdana, Nenad Milanov! Kao što je to sada i zvanični najavljivač rekao. Peti nastup na Megdanu, nakon poraza na debiju, nanizao je tri trijumfa. Pa da vidimo. Tako je, Bilić je, čini mi se, stand-up borac, dok je Milanov više se uzdao u parterne tehnike, tako da je ono što sam malo prekao, sudar stilova. Upravo ono što nas sad čeka da vidimo, međutim, žestoko deluje Milanov, su odlične eskivaže za sada. Nikada nije bio ovako brz na samom početku Milanov, međutim pokušava da govori, sjajno to radi Milanov. Zaista se vidi da vežba parterne tehnike do samog savršenstva. Ponovo. Međutim, brani se Bilić ovde dosta dobro. Smireno deluje Milanov. Smiren Milanov zaključava sada, tj. Pokušava zaključava noge, ali da, uspeva da pređe kolena, ukoliko i vraća ga u malo pređašnju poziciju, ne dozvoljavajući mu to da učini Bilić, sada underhook, međutim vraća overhook, zaključava levu ruku Milanova, ne dozvoljavajući mu time da radi, što ne spreča Milanova da koristi svoju drugu ruku i da pozicionira svog protivnika na podu, jer zna da je tu na papiru dominantniji u odnosu na svog protivnika ukoliko bi se borili u stand-upu. Da vidimo modeli. Sada prilika za udarce rukom. Tako je, zaključao je protivnikovu desnu nogu, sada drži tu desnu ruku i pokušao da plasira koji udarac, prošao je za sada samo jedan, ali evo. Ne žuri nigde Milanov, dosta je on iskusan na borilištima Megdana, tako da zna da ne mora da žuri dok ne uspostavi poziciju koja će mu doneti ili dominaciju ili pobedu. A evo prilike možda i za... Mora svoju levu ruku da ubaci ispod desne ruke Milanova. Tako je, da bi došao Bilić do prilike da napravi taj von flu choke koji je proslavio ovim Sam Pru, pa ga zovu Sam Pru choke. Ali za sada definitivno bolji Milanov, koji zadaje seriju udaraca. Da li će ovo sudija prekinuti? Ostaje nam da vidimo šta se sada dešava. Da, da, krucifiks pozicija, najdominantnija pozicija u MMA-u. Dosta je udaraca ovde primio Bilić. Dosta, zaista dosta udaraca. Međutim, pušta sudija ovo da traje i dalje. I sada laktovi. Međutim, uspeva da izdrži, kakav preokret. Kakva tranzicija, zaista, sve pohvale. Pa ovde je primio preko 30 udaraca sigurno u glavu, međutim vraća Milanov borbu u svoju korist u parteru. Sada udarci koji mogu da oštete Milanova, međutim pridiže se na noge, ustaje Bilić, ali ponovo ga obara Milanov. Pa to je ono što sam pričao, sudar stilova, ovde je jedini cilj Milanovu da zadrži svog protivnika nanoseći mu ovu štetu u ovim trenucima u ovoj rundi, međutim potpuno suprotno od toga želi Bilić, a to je da borbu preseli u stand-up. Sada će da se vrate, s obzirom su ispali kroz konopce ringa, sada će se vrate na sredinu borilišta, prilika da se malo nadišu pod znacima navoda i odmore borci i vraća se borba u početnu poziciju. Ponovo Milanov pokušava da zatvori ruku i uspeo, međutim okreće se i nije uspeo. Zaista je nezgodan Bilić na podu. Međutim, smireno deluje Milanov. Ponovo pokušava, ovaj put uspeva. Vidjet ćemo da li će uspeti da se izvuče ponovo Bilić iz ove pozicije.
čak sam uspeo da prepoznam ovde pokušaj Amerikane koja nije uspela da se ostvari, ali naravno nastavlja s udarcima da u svoju korist ovaj meč vodi Nenad Limun Milanov. Nema šta, prva runda pripada Milanovu bez ikakve sumnje. Evo, ponovo pokušava da namesti ovu ruku. Obratite pažnju, kada pruži svoju levu ruku, da ne udara Milanov, jureći levu ruku Bilića, pokušaće da mu uradi polugu na ruci, takozvanu Amerikanu, ukoliko sudija ne prekine ovo. Obratite pažnju na ono što sam pričao. Sada je uspeo da se izvuče Bilić iz ove pozicije. Mislim da je Milanov ovde sada trebao da moguće čak i da će uraditi i reverse triangle. Međutim, menja se pozicija, ponovo zarobljava. Zaista, ovaj, Milanov je dosta kvalitetniji od svog protivnika u parterim tehnikama, ali ovako srce Bilića, pa zaista nismo imali prilike. Dugo da imamo pokušaj giljotine. 10 sekundi samo do kraja. Dosta se umorio ovaj, Milanov, naravno, kao i Bilić. Vidjet ćemo da li će ovo biti ovaj, jedan od bitnih faktora za nastavak druge runde. Kakav meč! Sve pohvale i za Bilića, ali i za Milanova, koji je definitivno u prednosti kod arbitara. Kao što si apostrofirao, Dule, odličan rad u parteru. Gledamo ponovljene snimke. Momentalno je došao do takedowna i taj rad na zemlji je bio na jako visokom nivou. Tako je. Ovo vidimo ovde da nigde ne žuri Milanov. Ovde je dosta udaraca uputio. Možemo reći sigurnošću da je prva runda pripala popularnom Limunu. Možemo primetiti i u prvim redovima dve legende borilačkog sporta sa ovih prostora, gospodina Marka Petraka i Željka Čačiju, koji pomno prate ove borbe i svojim prisustvom su uveličali najveći regionalni događaj u ovom delu sveta. I počinje druga runda neizvesnog meča. Sada high kick, međutim ništa. Milanov, što bi rekao naš narod, to ne šljivi. Da vidimo da li će ustojiti, uspeti nešto više da uradi Bilić. Moram da napomenem da Milano dosta oštari udarcima rukama kada eksplodira i baci to udarce. To sam imao prilike lično da vidim uživo gledajući njegove borbe na McDonald'u. Međutim, zašto bi to radio kada može ponovo da svog protivnika svede u parter? Ponovo će se vratiti na sredinu borilišta. Vidimo u ovom trenutku i njegov ugao i trenera čuvenog Zelga Galešića. A evo jedan pogled na prelepi Šabac. Ovom prilikom ćemo i da se zahvalimo gradonačelniku Šapca, koji je domaćin Megdanu večeras. Čekujemo nastavak. Tako je, nastavak borbe iz centra ringa, s obzirom na to da su malo pre ispali iz istog. Ponovila se situacija iz prve runde. Ne žuri Milano nigde. Čini mi se da ovde sada pokušava da dođe do pozicije gde će da ubaci svoje levo koleno preko butine od Bilića i da dođe u dominantni mount. Sad ćemo da vidimo da li sam u pravu. Međutim, moguće je da će prebaciti ovaj svoju levu nogu sa strane pa doći u side mount, nešto pokušava. Jurio je već dva puta krucifix poziciju i zaista je zadavao štetu Biliću iz tačno. Ukoliko bi ga pronašao nekim laktom, tu vrlo lako bi mogao da ga iseče i da dođe do sudijskog prekida. Ali ne žuri Milano, moguće je da će ovde sada pokušati polugu na ruci. Trudi se da izvuče nogu, ali mu Bilić ne dozvoljava, makar za sada. Izvoči levu nogu. Tako je, nezgodan je Bilić. I došao je mount, ovo je ono o čemu sam pričao. Milanov je ovde već slavio jednom pobedom iz mount pozicije na McDonald'u. Da li će uspeti ponovo da
triumfuje na isti način, ostaje nam da vidimo. Dosta se Bilić pokazao kao nezgodan suparnik u parternim segmentima borenja, s obzirom da se jako, da kažemo, slippery, klizavo izvlači iz problema koje mu zadaje popularni limun. Ne žuri nigde limun. Ima sve vreme ovog tako sveta, je polovina runde. Tako je, sudija ih ne opominje, s obzirom da je aktivnost, iako sada na nekom, da kažemo, malo sporijem nivou, aktivnost je prisutna. Na sporijem nivou, jer Milanov pokušava da zauzme najdominantniju poziciju i da odatle pokuša da finišira meč, ali i ovi udarci koje zadaje Milanov su dovoljni da se borba nastavi u parteru i time Milanov kupuje svoje vreme i osvaja još jednu rundu. Tačno tako, apsolutna kontrola tako na zemlji. Je. Biliću definitivno ne odgovara ovaj stil borbe. Moguće je da će ih sudija sada malo pomenuti da bi ipak borba bila malo aktivnija, ali nema potrebe. Čini mi se za tim radi Milanov sasvim dovoljno. Taman toliko da ih sudija ne vrati u stojku. Tako je. Nemamo to na grafici Dule, ali je jasno kao dan da je gotovo polovinu do sadašnjeg toka borbe Milanov kontrolisao. Tačno, i više od toga moramo uzeti u obzir da imao i dva bacanja i to se boduje kontrolu na podu. Takođe se i to boduje. Takođe i jednu priliku gde je bilo vrlo blizu da sudija prekine borbu. Osećamo se onih prvih udaraca iz pozicije gde je zarobio obe ruke Bilića. Međutim, hrabar je Bilić. On pokušava na sve načine da izađe odavde, ali dosta je nezgodan Milanov kao protivnik. Ovaj put Milanov ne želi da žuri kao na početku svoje karijere i to je ono što je jako bitno svim borcima, a to je iskustvo koje se stiče jedino i samo među konopcima i žicom borilišta na samom eventu. Tačno tako. Ne, a evo sada. Evo ga, Mount pokušava Milanov ovde i zaista ovi udarci pronalaze svoj cilj. Međutim, Bilić se brani odatle, uspeva nekako da se izbavi iz tih pozicija koje su totalno nepovoljne po njega, ali ne žuri Milanov. Ne žuri Milanov ovde. Očekujemo kraj druge runde. Tako je, možemo reći sa sigurnošću da ukoliko ne bude prekida, ne verujem da će ga biti jer ostalo još jako malo vremena, još 10 sekundi, da je Milanov i prvu i drugu rundu uspeo da dovede u svoju korist. Tačno tako. Očekuje nas nova runda. Vidjet ćemo koliko se istrošio Bilić s jedne, odnosno Milanov s druge strane. E, znate kako, ovo sada može biti vrlo zanimljivo, s obzirom da Bilić je udarač, gubi prvu i drugu rundu. Jedino što on može sada da učini je da pokuša da nokautira Milanova. A šta može biti problem, na primjer, Milanovu? Dosta je snage potrošio u prvoj i drugoj rundi da kontroliše Bilića. Deluje zaista fizički spreman Milanov. Nadamo se da je tako, s obzirom da do sada je pokazivao zaista dominaciju na podu. Bilo bi šteta ukoliko bi se to ukoliko bi se to ostvarilo kao nešto negativno po njega u smislu da se umorio u ove prve dve runde. Nadamo se da će istrajati fizički u istom kontinuitetu kao i do sada, tako da publici zaista preostaje da vidi nešto što ne možemo još uvek da prognoziramo sa sigurnošću. I treća finalna runda. Pozdrav dvojice rivala. Tako je. Kreće sada Bilić, ali evo deja vu ponovo, proces rušenja. I uspeo da se odbrani Bilić, međutim čvrst je Milanov, drži onovu poziciju, sada je upućuje udarce. Da li će uspeti da obori, mora da ubaci i levu ruku ispod desnog ramena i desnog pazuha Milanova. Bilić, da bi uspeo da se odbrani odavde, jednostavno je, to je jednostavno tehnika koju mora da primeni Bilić.
Međutim, kontroliše mu sada bradu, što je jako bitno. Udarcima u kolono i butinu uspeva Milanov da ovde ostvari neku blagu sudijsku prednost. Sada pokušava single leg takedown, sada ide na visoki double leg. Međutim, drži se za konopce Bilić. Sudija je to istolerisao, smatram da nije video, tako da mu ne možemo uzeti to kao grešku. Inače, sve sudije na Megdanu su zaista respektabilne sudije, kako za MMA, tako i za kickbox. Da li će ovde sudija sada razdvojiti i pustiti da se borba nastavi u stojci sa sredine ringa, ostaje nam da vidimo. Ima aktivnosti u ovom klinču. Ima aktivnosti, ali nekada sudije to rade da bi, priredili publici, da kažemo, što bi rekli Ameri, vatromet. Evo, uspoje sada da ubaci levu ruku ispod desne, glavno to je ono što sam pričao, mora da ubaci i levu ukoliko želi da izađe, ne može iz ove pozicije, inače će ga Milano sve vreme kontrolisati. Takođe, Milano radi popularnu žirafu, to znači da svoje čelo nabija u bradu Bilića i kontroliše taj rvački klinč. Ponovo se Bilić. Ne sme da okreće leđa Bilić ukoliko želi da ostane na nogama. Vidimo sada i Zelga Gališića kako daje instrukcije svom borcu da se okrene na stranu, što ovaj to i čini. Ne uspeva Milanov, ali kači mu nogu i uspeva da ga izgura iz ringa. Sada me jako zanima u koju će poziciju sudija vratiti ovu borbu. Čini mi se bi trebalo u stand-up. Tako je, po svim pravilima. Borba se vraća u stand-up. Sada mora Bilić da se čuva. Mora da se čuva i sada high kick pronalazi svoju metu. Međutim, čvrst je Milanov, prima on to sve stoički, ponovo pokušava da ga obori. Nema šta, ne odustaje od te taktike i evo novog rušenja. Uspio je Milanov da ga obori, sada laktovima ovde pokušava da nanese štetu i čini mi se da nanosi zaista štetu Milanovu. Bilić. Promenio je sada ruku, gađa levom. Smirenje Milanov. Pa opet desnom. Ne žuri. Mora da bude Bilić ovde obazir da ne bi uputio neki udarce u potiljak. Čini mi se da je jedan ili dva da su završili u potiljak. Sudija bi trebao ovo da opomene. Udara sada Milanov. Međutim, ti udarci nisu toliko oštri kao na početku meča, ali Bilić zaista ne odustaje. Želi pošto poto da nese štetu. Takođe moram da naglasim publici da Bilić sada pokušava da iseče laktovima Milanova da bi sudije prekinule zbog posekotine. Ili obilnog krvarenja. Ovu tačno, zbog obilnog krvarenja i posekotine, što se često dešavalo u MMA mečevima. Trebao bi sada Milanov da pokuša bar da prođe ovu poziciju, da ne prima te udarce. Međutim, treća je runda u pitanju. Momci su zaista bili aktivni. Umor ih je stigao. Pokušava laktovima da iseče. Da li će uspeti Bilić? Da li će se odbraniti Milanov? Zaista je ovde neizvesno. Jedan sada reverse hammer fist. Znači, udarac takozvani čekić sa poda. Bodre svoje borce i Galešić i Milošević. Gura ga Bilić. Da li će uspeti da ustane? Ne dozvoljava Milanov to. Ne dozvoljava, tačno. Ne dozvoljava Milanov da se to dogodi. Sada udara Milanov. Čvrsto podnosi to Bilić. Nije ostalo još previše vremena do kraja ove treće runde. Ništa Milanov pokazuje da mu ti udarci... Mislim, čak i komunicirao sa protivnikom, ako se ne varam, u jednom trenutku. Tako je. Stilski mu odgovara Bilić Milanovu. I evo, čujemo 10 sekundi da je ostalo još samog, do samog kraja. Ukoliko se desi nešto neočekivano, zasigurno da je Milanov upisao još jednu pobedu pod konopcima Megdana. Poslednje sekunde ovog momenta, završen je okršaj Bilića i Milanova. Nenad Milanov u parteru zaista gotovo pa savršen, nije dozvolio Biliću, koji ga je pokađao ruku na srce s leđa laktovima, da ga raseče i na taj način možda natera sudiju u ringu da prekine borbu ovako. Videli smo da je Milanov dosta dobro podneo i ovaj high kick nogom u trećoj rundi.
zasigurno je ovde slavio, to jest zasigurno će slaviti Milanov. Pa da čujemo. Pobednik jednoglasno odlukom studija Crveni ugao Nenad Milanov. I pobeda Limuna. Jednoglasnom odlukom arbitara, kao što ste i mogli da čujete, Nenad Limun Milanov nastavlja da briljira u Megdan promociji. Rekli smo njegov peti nastup, izgubio je na debiju, međutim ovo mu je četvrta pobjeda za redom i sve pohvale za Milanova. S druge strane, Bilić je dao sve od sebe, ali kao što si rekao, Dule, nije mu odgovarao stil rivala. Tačno uspeo je u svoju korist da pretvori svoj stil borbe Milanov. U smislu znalosti gde preti najveća opasnost i to se potpuno anulirao. Tako je. Ovo nam je bio plan. Mislim da je ovaj plan i pri našoj dobrani pobedi. A za to je zaslužen moj tim. Na čelu sa Nemanjom Milošićem i svim momcima iz mog kluba. Car Dušan Sirni. Nešto si rekao Ivanu na samom kraju dok ste bili dolje, možeš li otkriti što? Pa rekao sam da je vredi, mislim. Bio sam malo umoran, držao sam se plana, držao sam poziciju. On je pokušavao uzeti malo gol iz partijene za ove pozicije, ali nije meni dokako. Ništa od toga. Nastupač gotovo na svakom danu, zadnjih pet komada, gotovo sve pobjede, što je sljedeće za tebe? Pa ja se nadam Megdan u mom Novom Sadu. Svi ćemo to poželjeti, Nenad Milanov! Želao bih samo da kažem još par reći, a to je za teo gdje se zahvalim Aleksi Balaševiću i porodici Balašević, koji sada prolaze teške trenutke i koji su izvojili snagu, volju i upornost da nam obezbede ovaj metan. I svaka čast Milanovu na ovim rečima, zaista. Ovim teškim trenucima za nas, hteo bi da im se zahvalimo srca i da ih nagradimo jednim velikim aplauzom. Hvala im. Dame i gospodine, Nenad Milanov! Svaka čast, zaista, sportista.